Predstavljamo vam u nastavku omiljenu tinejdžersku konferenciju koja se zove Teen Talk i više o konferenciji čućemo od Ivane Tomić. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla. Ajmo prvo lepe teme, iako bit će tu tema i o vršnjačkom nasilju, ali hajde da predstavimo kakav program ste pripremili za ovogodišnji Teen Talk. Ja bih prvo voljela da kažem da se Teen Talk održava već petu godinu u Beogradu, uvek u Beogradskom domu omladine. Ponosni smo na činjenicu da nam svake godine dolazi nekoliko stotina tinejdžera i ove godine smo pripremili teme koje njih interesuju, trudimo se da im nametnemo stvari koje bi trebalo da ih interesuju. U pitanju je vrlo osetljiva grupa ljudi, to su milenijalsi, populacija od 12 do 19 godina, tako da neke od, ajde da kažemo, lepših tema su prve ljubavi, prvi poljupci, ali i prvi seksualni odnosi, o tome zaista mora da se priča svake godine. Bavimo se i poremećajima... I ko će sve biti na panelu vezanom za prve seksualne odnose? Panel će da moderira Ida Prester. Tome se baš radujemo, pošto Ida inače voli da radi sa mladim ljudima. Imaćemo jednu ginekološkinju, imaćemo psihološkinju. Tu će biti i Katarina Radivojević, poznata glumica. I tako, mnogo zanimljivih zagovornika. Da li mladi tinejdžeri, kao što ste rekli, u tom osetljivom dobu učestvuju interaktivno na panelima? Veoma, zato ovo je jedna od naših dražih. Postavljaju pitanja. Da, ovo nam je jedna od dražih konferencija, ali je, moram da priznam, publika tu najaktivnija i zaista volimo to da radimo, zato što negdje imamo utisak da neke stvari i pomerimo i promenimo i raditi sa mladim ljudima je zaista vrlo... Pa to je valjda i cilj. Da. Dalje program? Imaćemo teme koje se bave poremećajima u ishrani, bavit ćemo se naravno... Pa i to je jedna od tema veoma važna. Kako da ne, bavit ćemo se anoreksijom, bulimijom, gojaznošću u tom panelu. Zatim ćemo pričati naravno o internetu, o najpopularnijim influencerima, o tome koliko mladi danas koriste mobilne telefone, internet, koliko su im društvene mreže važne. To je zaista da svi se bavimo time. Još jedna tema da se bavimo svake godine. Jeste i dovešće ima i nekoliko uticajnih influencera, jer to su za njih poznate ličnosti. Tema kojom ćemo se takođe baviti jeste obrazovni sistem u Srbiji danas. Tu će nam doći i gospođa iz Ministarstva prosvete, Gabriela Grujić, koja će pričati nešto i o dualnom obrazovanju, ali generalno ćemo da pričamo o tome šta je to što je u obrazovnom sistemu dobro, šta bi trebalo menjati i onda ćemo dobiti mišljenje jednog srednjoškolca i jedne profesorke, ali i jedne mame. Dakle, pokrili ste, dakle, sve kategorije. Pomenuli smo vršnjačko nasilje. Na koji način ćete obraditi ovu studiju slučaja? Vršnjačko nasilje je nešto što se zaista obrađuje često na Teen Talku. Obrađivalo se i u Beogradu nekoliko godina, obrađivalo se i u Nišu i u Novom Sadu. Ali stalno imamo neke slučaje. I mi smo nešto mislili da ćemo ove godine uspeti da makar zaobiđemo to malo. Htjeli smo u stvari da pričamo o nasilju na internetu. Međutim, desilo se što se desilo. Desilo se ovo u Aranđelovcu i onda smo odlučili da ipak to sajber nasilje preimenujemo u klasično vršnjačko nasilje i tu studiju slučaja smo nazvali Nasilje opet dokle. Zaista je već vrlo ozbiljno ovo što se dešava i mi pokušavamo, eto, koliko je u našoj moći da tome stanemo na put i to smo rešili da ove godine, kao i prethodne, radimo sa projektom Drug nije meta u produkciji Drug nije meta i oni će nam doći i održati jednu studiju slučaja. Bavit ćemo se nasiljem iz još jednog aspekta. Predstavljamo projekat koji je okrenut mladim devojkama, pre svega srednjoškolkama. Projekat se zove Mogu da neću i govori o nasilju u ljubavnim vezama. Učimo mlade devojke kako treba da izgleda jedan zdrav odnos, da ne treba da trpe ni uvrede, ni nasilje i to će biti isto jedna interesantna studija. Ni psihičko, ni fizičko nasilje. Još jedna interesantna studija slučaja koju ćemo obraditi ove godine na Teen Talku. I nismo rekli kad je konferencija? Konferencija je u četvrtak, dakle za dva dana, kao što sam rekla, u Domu omladine, otvorenog je tipa. Ne bi bilo loše samo da nam se prijave, a više informacija o prijavi na hejmagazin.rs, pošto je tinejdžerski magazin Hej i nosilac ove konferencije. Hvala Ivana mnogo. Hvala vam.